A krevet je bio, zvao se balkanski krevet, pa su mene nazvali balkanski špijun. U bolnici, jel? Ja. Nisam dole bio, ja sam bio napol srede. To je jedan jedini krevet u bolnici u Tuzli. Na visini nekoj? On je ovako u visini. On su mene sa španerom gor sve, gor ima ko luknja i ja sam gor zakačen, ja gor visim. Nisam dole ni gore. Već smo imali priliku upoznati Ramiza i Asemu, bračni par koji je zajedno pa preko 50 godina. I kako smo saznali, oni nisu oduvijek živjeli u ljepoti i blagostanju, već su uspjeli sve to da steknu teškim radom, rudarskim primanjima i uz pomoć svoje djece. Posebno kćeri i zetova na koje su izrazito zadovoljni. Ramiz je penzionisani rudar na kojega se supruga Sema jedino žali kako on nema mira i non stop nešto mora da radi, te kao takav sa svojim nemirnim duhom i živahnosti često puta znao završiti u bolnici sa teškim povredama. Od silnih povreda i avantura Ramiz nam izdvaja jedan događaj kada je, kako kaže, bio ni na nebu ni na zemlji, i tada je molio doktore i samoga Boga da mu uzmu dušu i skrate muke. Prije 2 godine sam upao s traktora i slomio i kuk i karlicu i načeo jedan. Ja sam sad invalid. Dobro mi se krećete, izvini. Pa idem ja sa ne smijem reći da ste invalid, znači stvarno. Ja. Do duše, ovdje u kući ja sam. Najteže mi je ujutro kad hoću ustati. Po 2-3 puta dok ne ustanem. Ali eto, idem ovako kad mogu po dženazama. Bude me strah da vam pravo kažem. A kako se to na traktoru desilo, izvinite? Jel se traktor izvrnuo ili? Nasjekli 3 traktora. 2 smo odvukli, ja sam na oba 2 bio odvukao. Braći i meni jedan. Jeste vi vozili ili ste bio natrag? Nije, ja sam bio natrag. Znači ovako cerovina i ovako... Ja sam sjedio gore na vrh. A nemaš se zašto držat. Jer mi smo više stranica gore na tovaru. Riskirali ste tu puno. I ja sam tu sjeo i meni se sklizalo. Ja sam primijetio da se meni skliže. Ali imao je one ovako varlačke rukavice do ovde. Ja sam mislio rukavicem se, ja sam ustao par puta vratio one rukavice. Međutim, kad je bilo napola ravne, ovako, kod groblja, ima i groblje i mezare zajedno, napola ravne, umramo kod tog mezarja, samo jednostavno spadaše li čokove, uvijek su jako. Dobro ste živi. 2 su čeka pala, evo veliki su oni. Preživio je katastrofu, nije samo 2 puta, znači više mi, puta. A brat mi išao sa golfom. Više puta. Braća mi išao sa golfom 2 i za nas 5 metara. A čovjek je išao 0,20 što tiče traktora. Da. Polako išao. Ja sam upao ovako na lijevu. Rame nisam iščašio, ali sam slomio karlicu, kuk, i onda su mi posle bušili ovdje koljeno. I ja nisam imao nikakve operacije kao operacije. Doktor nije sve zaraslo, sve. Nije, mene su rastezali sa tegoma. Doktor Rogović nije dao da se operiše. Mene su sa tegoma. Ja sam ovdje dole imao 25 kila. Ovdje je šaraf bio. I za taj šaraf sve znam dole tegao preko kreveta. A krevet je bio, zvao se balkanski krevet, pa su mene nazvali balkanski špijun. U bolnici, jel? Ja. Nisam dole bio, ja sam bio napol srede. To je jedan jedini krevet u bolnici u Tuzli. Na visini nekoj? On je ovako u visini. On su mene sa španerom gor sve, gor ima ko luknja i ja sam gor zakačen, ja gor visim. Nisam dole ni gore. A ovdje tegovi dolu luku. A ovdje su mi probušili, evo ovdje mi je šaraf ušao i za taj šaraf vam je 8 kila, da je ovo sad krevet, vam je 8 kila ovdje. A ovdje mi je preko glave, gore preko kreveta 10 kila. Glavu vuče gore, jel? Glavu vuče gore, ovo vuče dole, ovo vuče tam. Koliko ste bili tako u tom? Bio sam 40 dana.
Ravze su to muke bio. I kad je bilo već više... Samo slušaju, slušati to je... I bio je konzilijum, bilo je oko 35. 35 je bilo doktora, konzilijum. Trnci me prođeš iz... Konzilijum je bio, oko 35 je bilo. A nije bilo taj dan mog doktora, pošto on je vjernik, on petkom ne radi. On ide u džamiju. Da. On je Hasan Džaklija. I kad je bilo, oni došli, ja više ne mogu trpiti. Ja sam jednako dignut gore. Kada zvonim ovoga jednoga, što njega malo bolje znam doktora, ja njemu kažem, on njega za mene, kad njega nema, on dolazi, obilazi mene. Odrekao, a ja sam kraj prozora. Rekao, gdje otvorite ovaj prozor? Viče, što? I gurnite, rekao, ovaj krevet tam da skoči to. Što? Ja ne mogu, a svjesno ja govorim, nisam ja buncu. Da skočim to. Ja ne mogu više. Isto on, nešto tam. S njima ima i načelnik. Onda odioš i poskidaš im. I do mene krevet staviš. Svemeno poskidaše. Ne, nisu mi opet sam preko kreveta imao dol tegove, ali nisam više visio. I tako da sam gore bio, onda pošto je vjernik, on na vrata, a ima tu i Hrvata, ne znam sad među njima da li ima i Srbina, nas je šesterca u sobi. Ima nija sad, jedan je Hrvat baš i umro, tu, na naše oči. On s vrata meni viče, samo ovako digne ruku, da ja učim Fatihe, naglao sam. I kad su me pitali, kad sam otpuštali, i on mene, kad su me otpuštali, on na krevetu, on kaže, gdje je sratimo? Viču onima, bolničarima. Ja sratim u jednu sobu, a jedan je pio, on je slomio kuk. On je jauko od 24 sata, imam običaj, nije 25 sati, on je jauko. Bez prestanka. Bez prestanka on je jauko. I on je maksuz mene sratio s krevetom. Gdje mu kaže ispričaj. Ja sam gori od njega bio što ti se lomio. Ali niste jaukali? Nikad ne jesu. On je trpeti. Ja sam znao. To vas je sratio. Ja sam znao šta. Znaš ko je sa mnom bio? I kozat kad ga šta bio. Edo Herceg. Ozbiljno. Sa mnom bio kad je mu... Kad je na stradu gore. Ja, kad je na stradu. On je bio da i njega pofalim kroz to i ovim putem ga... Jel snimaš? Sve. Ovim ga putem pozdravljam, puno ga pozdravljam i recimo, ako ga kad vidiš, recimo da sam ga poželio vidjeti. I on je nama bio u čitavoj bolnici Gradina moralista. Aha. I moralista i humanista. Svakam čast. A prije humanista nek moralista. On je tom čitavom udelenju ručkove plaću. Ašica dođe svima. Nije bitno koji šta, sestre, doktori, svima on. Od portirnice vam, govori samo na našem tom spratu, ne mislim na čitavu bolnicu, na našem udelenju, na hirurgiji to. I on je to... I ovoga puta pozdravljam i on je meni, to mi je nešto najdraže, ne u materijalnom smislu, ali to mi je najdraže što mi je, on je meni kupio radio, tranzistor. Maksuz naredio ženi, žena mu donijela meni da ja mogu slušati, ona je slušalca i sve. I ovoga puta puno da Boga živio i... On se bavi tim lovom, on ide po stranim zemljama, on ide svugdje, da. On se bavi to. Da ga lov čuo svaki ja. Taksirovi. A oni su onda sa komšije Edo i... Da. I on je mene pozdravio preko Ede i tako, i volio bi ga vidjeti ovako uživo, pa ću nekad, kad budem otišao gore kod Asmirejusa, kod Uradju, onda... Pa ću nekad napraviti da odem tamo da njega vidim. Svaka čast. I to je jedna... I samo ne znam... Samo mi je žao što ne znam imena jedne sestre koja je bila
između ostalih, mada i druge ne hulim, ne daj Bože. Ona mi je bila ko sestra. Istakla se? Ne poznam ja, nisam ja poznao. Nisam joj čak ni keksa kupio. To je moj djeda se snaha što je ja. Bio s tobom. I svaka je čast, ona je bila, da izvinete, ja sam imao zatvor, nisam mogu. Ona je meni, kaže, ne smije se, a ne smiju davati nešto. Ona je meni to sve kraljem donosila. Bolje da niko ne čuje da neće ostati bez posla. Ne, ona je otišla, ona je u Njemačku. Aha. Kao da to se mora sve pričati. Drugo, ja sam ti bio, neću reći, malo da se kao falim, ne znam. Ja sam znao od one sestorice kad dođu nove sestre. Ja sam znao šta onaj tam troši, ja sam znao šta onaj troši, ja sam znao šta onaj do mene troši. Tak ste nam rekli, imate dobra smisao za organizaciju. Jeste. I ja sam sve znači, znao. Sve ste tu. I one kad dođu s onim kolicima, viće koji za injekciju, evo ne za injekciju. Ali isla žava onda nazvali balkanski špijun. Ja. Koji za tablete, rekao, evo ovaj za tablete. Svaka čast. Koji protiv bolova, evo ovaj. I tako da sam ovaj. Svaka čast, Davize. I nisam se moralno, ja jesam bolovo, ja sam bolovo imao, to su nemogući, ali ja nisam se moralno nimalo, djeca su mi dolazila i to moram po faltu, koji svako svoju djecu, a ja po svoju, ja sam gore bio uglancan. Svaka. Meni kad bi dijete stalo na lice, ono bi se oskliznulo. Svaki dan mišljao. Ja sam svaki dan, osim ovog dijela. Nepokretan bio, ni mogu ustati. Osim ovog dijela, vam, što nisam mogu makati. Ko trun ranica da je bila na leđima. U mene su leđa se usjela ko... Po jedna ga leži, druga mu pere leđa. Svaki dan sam ja. Sve što more, očisti ga, presuku ga, ostaje mu po tri potkošuje do strada. Obrijan. Svaki dan su mu sve išle u posao. Obrijan, ja sam se nije mogao otvoriti od krema. Pa dobro, lice tako da ja ne volim krema, ali one su mene to. Kako vam je stanje u vašem selu, stiče vaših vršnjaka, jel vas? Jel ih ima? Evo da ne kažem, jel vas ima? Evo ima vas. Ali... Nema, baš smo sinu pričali, nema nam starije, onaj što ti reče, išao je odilu da vidi dvore. Aha, ja. Pa on je sad trenutno najstariji u selu i onaj gore Eser što si bio prilija. Eser i Halilović, ja. Dautović i Halilović. Ja. Oni su ovako moje generacije imao nas, ne znam koliko, ali imao nas, a što tiče stanja u selu ti je, kako bi ti rekao, raštrkano, ono, ove nas stranke razbacale, a niko to nije toliko aktivan, nego eto, jednostavno samo da se razvadni, to je njihova politika. Svaki ima svoje mišljenje. Ja ne bojim se, ne bavim se o tijem. I, tako, u tom smislu, što tiče naroda, nije narod došao, fin je narod. Svaka, da. I, nemam, ja recimo lično, ja nemam zamjerki bez obzira koje, stranka, ko nije stranka, ko ide u džamiju, ko ne ide, to je njegova lična stvar i nema, umre, ne možeš nikako prijateljstvom čovjeka da ja ne govorim s njim. Nikad nismo imali niskih problema, nikak, ni u vezi čega, prije se narod se zavadi od djece, nikad mi to nismo, nikad. I tako, u tom smislu. Nikad sabori, šuti, pa ja. Bože, sa krvom. Imamo mi tije komunalne problema kod ti Bogoći, ali to mi ne možemo ništa. Nažalost, gdje god sam otišao, ista je situacija. To su komunalne probleme. Nije razni kantoni, razne opštine, sve isti problemi, ista situacija. Put, a pod broj jedan kanalizacija nam je... Katastrofa. Nula se računa u brojku, a u nas nije ni nula. Minus. Nije ni nula. Znači ispuno. Što mi je najveća želja, volio bi da se niko u selu ne bavi politikom. I u svijetu. Nikako, da nikak politikom, nego da samo da... Da nestane, jel? Evo kako ja zamišljam naše selo. Svako uzme svoj život. Kako ja zamišljam selo. Ne bavi se politikom. Ako sam ja penzioner, da se ja brinim o svojoj penziji, o svom imanju. I tu je riješeno. Ako je onaj... Mora neko biti u mjesnoj zajednici. Ako je on delegat neki, neko radi svoj posao. Ako onaj policajac, ako onaj vatrogasac, nek svako svoj selo, nek svako svoj posao radi,
cvalo bi selo. Da, da, da. Ništa bez materijalnog, evo ja kad sam malo pripričao o džami, ja ovo ne pričam za džamiju da narod, da ja išćim što sa džamijom. Ali se narod malo obazre. E, to sam jedino htio da reknem. Svakato. Ja da se malo narod obazre. Svakato, čas, navize, da se malo, hvala vam. I da se obazre na selo malo. Da vidim. Meni smeta da izvinite flašcu kad je na putu, ja nju ubacim u smeće. Meni smeta. Koliko pita je za nje? Meni smeta. A šta drugo, ne znam. A neću ni uči život da se mijesa. Ništa, ništa. Svako zna svoje. To, kad dolazi ovdje, to neću ništa da se miješamo. Hvala vam na razgovoru, hvala vam na gostoprimstvu, kahvi, kolačima, svemu, Boga mi, ništa ne manjka, ja ću da vas pohvalim. Hvala vam. Ne morate ništa reći ono što nije. Ništa, evo, samo što, evo ja se, što se vidi, evo, to sam rekao. Svaka vam čast. Niti mi šta treba, niti mi šta, pogotovo materijalno mi ne treba. Hvala vam, živio. Možda bi mi duhovno trebalo nešto da sam malo popravio, ne mogu ja to ništa. Svako zna svoje, ja, tako? Ja to ništa popraviti. Živi ili sto, kaže, Bože, i više godina. A da vam kaže. Zdravi. I zdravi, Bože zdravi. Porodica ova. Vi su mene iznenadili, znaš zašto? Ja imam riječnik, nisam ja tako privržen da ja, ne daj Bože, sujem. To. Da. Nego imam malo riječnik, pa zato sam imao brigu da neću. I nijednom vam ništa nije ni preletao. Pa neću. Svaka čast. I neću, eto, svoj sam život pisao tako, šta ja znam, u tom smislu. Ništa, ništa. I sutra. Dobri ste vi. Kad bi sutra krenuo opet, počeš od rudnika, počeš opet gradio rudniku. I opet isto sve. Opet, ne bi isto sve, ne daj Bože, nesreće i to. Ne bi šta sime, sime mijenjalo na moj te. A seme, pardon. Ne bi šta seme promijenio. Ne bi je ni promijenio. Eto, svaka čast. Ne bi je ni promijenio. Znači, život i žena isto, a neke stvari bi se promijenile, jel' li? Pa vidi nešto, ja ovako pijemo kafu. I ja ovako zamislim šta bi ja kao danas ili ujutru, šta bi radio. Da, da, da. Ja nisam ni predložio, ona to već znao. Srodili se. Ona to već znao. Ili tako, Seba? I tako. Godine su tu. Nije to. Ja ne izračunao. 50 će biti 11. novembra. A eto, 50 godina braka. Aha, braka, ja. Braka, ja. 50 godina. Pa, sve zna, breve, da. Dej ovako. Svaka je čast. Ne smijem, mogu 80% obećati. Ne smijem 100%. Dok vidim sa ćerkama, kad bude nam 50-godišnjica, da saberem svu svoju familiju. Je li to zlatni pir? Jeste. To je zlatni, ovdje 50. I da vas pozovemo. Ramize, Asema. Ja. Evo ovako za kraj. Svidjelo mi se i vaše selo, i vaš komšiluk, ljudi me posloše. Lijepo vam je selo, uređeno mi djeluje. Ja. E sad ja ne znam, srž sela, ja nisam se upoznao s ljudima, maksimalno, evo vas sam upoznao, ako su svi kao vi, svaka vam čast. Svako je dobar, svako na svoje. E, sad ću ja reći. Uglavnom, mi nemamo niske, nikad nikakve zamjerke. To se tiče sela od vrha do dna i čak i onaj dio tamo. Da. Mi to zoveme Polci, ali nije bito od Bavaretog magacina tamo. Pa to su Milješi, samo što sam više njiha imao po prezmenu, to mi tako ostalo Polci, samo što nas pruga, eto i asfalt prastavljaju. Što se tiče naroda življa u selu, narod je dobar. Tu nema, tu ne smijem reći ni jedno slovo za nekog. Znači da su svi dobri. Da li je neko ovaki, da li neko, to je njegova slava. Nama, nismo sa svakim dobro, to je njegova slava. Znači dobro su i oni s nama sad. Prvo nisam ni u kakvoj stranki, malo smo raštrkani što tiče tih stranke, a nećemo policiji. Ja što bi imao želju? Kad smo ovako svi dobri, imao bi želju što tiče komunalija. Ovdje u vašem selu? Jeste. Imao bi želju pod ekstra broj 1 kanalizacija. Imate problema sa njom? Imamo za izlaz problema. Ozbiljno. Moje.
Imamo mi što se tiče nas ovdje, ovdje pored nas, ali to svi imamo mi svoje, kao selo, selo. I po selo, jest. Rami do sad govori kao generalno je selo. I put nam je totalno, kroz nek selo. Bude još jedna poplava ako što 2015. ne bi ima, ne imamo puta više nikako. Da, da. Što tiče toga. A ovako kao ljudi... A što se naroda tiče, to nema što šta reći. Da, i nikad niski nisam nikakve. A eto, rekao sam malo prije, i brinem se o džamiji i ovako bi ovim putem apelovao, ako ništa drugo, ne mogu ja ništa promijeniti, apelovao bi da ljudi koji imaju djecu, djedovi koji je umučao, nek pošalju mehtef, neće ništa ružno čuti. Da odu, džamija nam je sređena ko kutija šiljica. I tu se ne mogu ja... Evo me kode ako ima vremena. Za sebe. Snimi džamiju. Nemam ja za sebe, neke meni ne trebaju ti pojeni. Da, da, da. Ali ja sam priuzeo to, ja u nekom slučaju kad bi rekli mu te veli, ja nekad ono priskočim, ne morate mi to reći. A ja se brinem o toj džamiji, ja i ložim, ja i mi smo i peć promijenili, i sve ostalo i... Ma mi smo maltene i čak smo i krov promijenili. Nismo kronili sve konstrukcije, ali smo crijep i sve ostalo. I što ti, ne, odmah da se razumimo. Da me narod pogrešno ne shvati, ja ne pripisujem pojene sebi, nego selu našem i donatorima, vakifima i koji god je naumio i da odmah kaže narodu da ako je on dao onu marku jednu, ona iz one kapije ne smije izaći. Ne smije izaći, ona će biti upotrebna. Da li će ona se vratiti kroz ciment? Svaka čast. Kroz usisivač, kroz onu vodu za, onu za čišćenje, kroz ono, a to što tiče toga. I tako imamo djecu gore na spratu, uče djeca, savremena nam je ona učionica. Sve smo napravili, dole imamo grijanje. Djecu zlotnu imamo, ne fali nam ništa. Centralno, ništa. Djeca... Imamo i PMZ, imamo dobru, djecu imamo dobru. Jel to i pozdrav sad za djecu i to za unčan? To je sve, za sve i za unčan. Nemojte koga zaboraviti. Ne imamo. Ne.